Znači, još uvek važi dogovor za intervju o skloništu za životinje u 2 sata? U 12! Ali sad je 12:30! Ali zvala sam taksi pre pola sata! Treba da budem na sajmu kozmetike za 15 minuta! Kako to mislite, ne mogu da dobijem propusnicu za backstage? Dobit ću tu propusnicu, makar morala lično da dođem tu! Devojke, modna revija je otkazana. Da li neko hoće u tržni centar? Ne sad, moram da idem. Jasmin, da li hoćeš? Ne, ne mogu. Vanibu, šta kažeš da odemo? Ostani ovde i javljaj se na telefon. Pa, dogovoreno. Svejedno, nemam ništa važno da obavim. Samo ću se javljati na telefon. I radit ću. Ovde. Sasvim sama. Pa bar nisam sasvim sama. Ćao, Mici, slatkišu mali. Hoćeš da se družiš sa svojom omiljenom osobom? Danas nisam potrebna nikom osim sebi. Slušajte i! Tražila sam pošiljku novih modernih toga Oskara de la Rina. Ne moderne toge Oskara de la Vini. Ne, nisam lično popunjavala poručbinu. Prepustila sam to mojim šupljoglavim asistentima. Sačekajte, šta? Ivon von Wurstenburg? Tako mi moje roze boje. O, gospođo von Wurstenburg, vaše kreacije su prava inspiracija. Verujem da je naš intervju otkazan. Ali, one su šta? Zamolila sam ih da pošalju korpusa voćima, ne korpusa slepim miševima. Sigurna sam da draperi mogu da se operu. Šta? Imate ubodne rane? Halo? Halo? Kao, hej! Gde ste bile vas dve? Bile smo u perionici. Da, prali smo vaše krpice. Kakve krpice? Nama nije dozvoljeno da pominjemo. Budale! Moja nova Louis Couture torbica iz Francuske! Smanjili ste je! Ludice, nismo oprali tvoju staru torbu, kupili smo ti novu! Jeste? Da, zato što smo slučajno naletela na vašu torbu i vuklijen iz ulicu. A onda je neki smrdljivi tip ukrao! Ali mislim da mu se nije svidela, zato što je uzeo sve kreditne kartice i bacio u kanalizaciju. Što znači samo da su velike torbe out, a male in? Sad je dosta! Vi ne želite? Ne želim da te vidim! Nijedno od vas da kroči u moju kancelariju ikada! Ali kako ćemo dolaziti na posao? Nećete! Zato što ste otpuštene! I ovaj put to stvarno mislim! Royal! Pokažim vrata! Odlično! Zahvaljujući njima, morat ću nekoga da platim da se javlja na moj telefon. Halo, agencija za zapošljavanje? Pošaljite nekoga u časopis tvoj fazon. Baš me briga što niko neće da radi ovde! Pronađite nekoga! Ja plaćam, zato bolje da bude dobar! Ne znam za vas, devojke, ali ja sam premorena. Čula sam te, lepa princezo. Došla sam samo na sok, pre nego što odem kući i zaspim. Upravo sam imala užasan intervju. Žena iz skloništa za životinje je non-stop govorila kako je umorna i kako joj se jako drema. Pa, da, ja sam konačno uspela da uđem u backstage posle koncerta, ali bila sam jedina tamo. Svi su otišli na picu. No, a na sajmu kozmetike je bio pokvaren klima uređaj. Moja šminka se toliko razmazala, ličila sam na klovna. Hvala. Hvala. Ne bih ovaj dan nikome poželala. Osim bliznakinjama. Hej, hej, devojke! Izlaze. Bez mene. Baš mi je drago što Jade nije krenula sa mnom. Ha? Znam, bilo bi užasno da je s nama. Uopšte nije zaslužila da ide na sajam kozmetike sa mnom. Što?
Za Jade, neka ostane što dalje od nas. Ja podržavam. Znaš na što mislim? Dobro onda. O, ako žele da ih se klonim, onda ih hoću. To je ona brat devojka, Jade. I, izgleda da plače. Hajde, daj se smejemo. Šta je bilo, plačnjivice? Da, da li si ti naljutila Brdin, a onda te ona otpustila iz časopisa? Ne možemo ni da joj se podsmevamo. Vas dve ste otpuštene. Kakva tragedija. I tebe je jednom otpustila Bordin. Da, Bordin me otpustila zbog vas. Da, okej. Ali tad kad si bila otpuštena, kako si to prebolala? Osnovala sam svoj časopis. Sa mojim bivšim drugaricama. Bivšim drugaricama? Misliš, brat su te otkačile? Ne, one... Gledajte svoje posla. Ali mi nemamo posao. Bez Brndin mi smo ništa. Ništa puta dva, što je još gore. Hajde, nećemo da te ismevamo, obećavamo. I hej. Žao mi je što si onda otpuštena zbog nas. To stvarno nije bilo lepo. Okej, vreme je za proveru realnosti. Moje drugarice su zle prema meni. A sada? Moja dva najgora neprijatelja su zapravo dobra. Hej, posle ovoga danas sve je moguće. Okej, hoćete da znate šta su uradile? Odbacile su me, ignorisale, odnosile se prema meni kao što vi radite, devojke. Pa, recimo da osjećam da mi nisu prijateljice kao nekad. Pa, dobro onda. Zašto se ne družiš sa nama? Imamo puno toga zajedničkog, kao na primjer, trebaju nam prijatelji. Bićemo tako dobri prijatelji, tvoje drugarice će biti ljubomorne. Ljubomorne? Možda prebesne. Ako ih napustim zbog Casey i Kristi, to će ih najviše iznervirati. Okej, družit ću se sa vama, ali pod jednim uslovom. Neću da budem zla. To nije moj stil. Dogovoreno! Tajno rukovanje najboljih prijatelja. To je još tajnije. I onda smo... Ćao, Jade. Hej, mačkice, šta radiš? Zašto Jade sedi sa bliznakinjama? A zašto ti sediš sa nama? Zato što smo najbolje drugarice. Nisi samo bila fina prema nama zato što smo otpuštene? Glupačo bez mozga. Kako možeš da budeš takva? Ponekad stvarno... Sećate se? Nećemo da budemo zle. Da. Nema veze. Kristi, to je najlepša stvar koju si mi ikada rekla. Prestani, molim te. Rasplakaću se zbog tebe ponovo. O čemu pričaju? Pokušala sam da čitam Casey sa usana, ali nemoguće je. Mislim da Kristi plače. Ali zašto je Jade sa njima? Postoji samo jedan način da saznamo. Direktan pristup. Zdravo, devojke. Ko bi... rekao, to je Saša. Ćao, Saša. Možemo li nešto da uradimo za tebe, Saša? Pa... da, pretpostavljam. Vidiš, sve ovo je jednostavno čudno i ja želim... Ne, ja zahtevam da znam šta se dešava. Ručam sa mojim najboljim drugaricama. Casey i Kristi. Drugaricama? Od kad su one tvoje drugarice? Od juče. Imamo i tajno rukovanje. I ne možeš da ga vidiš. Okej, je li ovo neka skrivena kamera? Ne, ovo je stvarnost. Pravo prijateljstvo je super. Mi ne možemo ništa da uradimo ako je neko previše ograničen da to prihvati. Ograničen?
Sad, ako nemaš ništa protiv, završit ćemo ručak napolju, gde ljudi znaju kako da tretiraju jedni druge. Pa, Bunny Boo! Ne druži se valjda sa bliznakinjama, zar ne? Ne samo da se druži sa njima, otkačila me je. Ali zašto? Možda su bliznakinje ubacile čip u njenu glavu. Možda i one imaju čipove u mozgu. Možda su pretvorene u zombije koji spremaju veliku svetsku zaveru. Ovo je jako čudno, ali mislim da nije baš toliko. Moramo da saznamo šta se dešava. Okej, kada direktan pristup ne uspe, vreme je da se upotrebi indirektan pristup. Šta za ime sveta nije u redu sa ovom slikom? Mesecima nije češćeno. U stvari, to što sam se otarasila onih leštine je bila najbolja ideja ikad. Pogledaj samo koliko su posla ostavile iza sebe. Neispolirane cipele, nesređene stvari, neodgovorena pošta. Samo kad bi mi ste agencije poslali zamenu. Žao mi je, gospođo. Veliki gal časopisi na četvrtom. Ja sam Dagmar Schadenford. Poslali su me iz agencije za zapošljavanje. Tako mi moje roze boje, novi asistent! Dosta priče. Ova kancelarija odiše neefikasnošću i mirisom psa i kobasica. Vidim da imate gomilu neotvorene pošte. Odmah ću je otvoriti. Ugrizi me, Royal. Ja sanjam. Au! Naš prvi zajednički odlazak u tržni centar kao najbolje druganice. Hajde da se slikamo u jednom od onih automata. Da, a onda popijemo pivo i podregujemo. Što? Zar drugarice to ne rade? Svaka osoba je drugačija, Casey. I ako hoćeš da podriguješ, meni je to okej. Okay. Eto, opet si dobra prema meni. To mi je sad već prirodno. Znate šta, drugarice? Šta? Idemo da se provedemo. Hajde! Obrati pažnju, šefice! Dokumenti su poređeni po boji, tako se skraćuje vreme. Skraćuje vreme? Organizovala sam i vaše sastanke za narednih 5 meseci. Ne pravite planove za Božić. Ali ja sam se već umorila. I gladna sam. Nisi mi dozvolila da ručam. Jedite ovo. Sirovo povrće. Od kuvane hrane čovek postane spor. Ali... Dosta smo gubili vreme. Vreme je za kupanje psa. Dođi, psiću. Pripremila sam crevo i kofu za tebe. A, htela sam efikasnost. Aj, ne mogu više da istržim. Korak. Korak? Samo nas pogledaj. Kao da se ceo neružičasti svet otvorio pred nama. Najbolje, drugarice, dirnula si nas u dušu. Odlično. Znate šta? Ni vi niste tako loši.
ali slušajte, kasno je, moram da idem na posao. Sa tvojim bivšim drugaricama? Da. Ne brinite za mene, mogu da se brinem o sebi. Vidimo se kasnije. Ćao! Imamo divnu najbolju drugaricu, Casey. Baš tako, Chrissy, ona nam poklanja. A mi samo uzimamo. Pozdrav osoblju, brat s časopisa. Vidi, mačkice. Ne obraći pažnju na mene. Ja sam samo došla na posao. Možeš i da radiš i da budeš prijatna. Mogla bih. Da, u ovoj sobi imam prijatelje. Šta kažeš? Šta nije u redu sa tobom? Hajde, devojke, vreme je da razgovaramo. Ceo dan se ponašaš kao da to nisi ti. Družiš se sa bliznakinjama. Smeješ se, pričaš, ideš u šoping. Izgleda kao da se ceo svet preokrenuo. O, stvarno. Takav je osjećaj. Mislite kao da ste potpuno odbačene? Možeš to da kažeš još jednom. Pa dobro. Sad znate kakav je osjećaj. Odbacivanje, odbacivanje, odbacivanje. Vi samo odbacujete, svi zajedno. Mi odbacujemo. Ti nas odbacuješ. Vi ste mene prve odbacile. Nismo. Jeste. Ti si mene prva odbacila. Ti si mene prva odbacila. Sam nisam pravu. Kako možeš tako da pričaš? Prestanite, prestanite, prestanite. Šta to pričate? O čemu pričate? A, molim te, ti kao ne znaš. Družite se meni iza leđa. Baš mi je drago što Jade nije krenula sa nama. Za Jade? Bolje je da ostane što dalje od nas. Oh, ne, niste me odbacile. O, mačkice, žao mi je. Čula si kako razgovaramo u kafiću? Naravno da sam čula. Ali mi nismo... Mi nismo mislile to što smo rekle. Samo smo imale užasan dan i pričale smo o tome kako nam je drago što i ti nisi morala da prođeš kroz sve to. Da. A šta je sa onim juče u kancelariji? Izgleda da smo imale malo vremena za tebe. Hej, znaš šta, mačkice? Stvarno mi je žao. Svima nam je bilo teško. Poslednje što želim je da povredim tvoje osjećanja. Da, molim te, stvarno mi je da žao, stvarno. Nedostajali ste mi. Ponovo, prijatelji? Da! O, da! Da! Ali, pošto se sad družiš sa bliznakinjama, da li to znači da i mi moramo da se družimo sa njima? O, ne, ne brinite. Moram da kažem da su me iznenadile. Kad ih malo bolje upoznaš, mogu da budu stvarno dobre. Počela sam da se družim sa njima zato što sam bila ljuta na vas. Znala sam da je tako nešto u pitanju. Mislim, Chrissy i Casey, to su poslednje dve osobe za koje bih pomislila da mogu ti budu drugarice. Da, pa i ja. I ti! Chrissy! Casey! Ovo se zove odbacivanje? A ti kažeš da ne radiš loše stvari? O, ne! O, Casey, možeš li da poveruješ da naša najbolja drugarica nije u stvari najbolja? Ona je u stvari odvratni falirant! Ali čekaj, to nema nikakve veze sa ovim genijem. Ima! Nema! Ima! Ne! Sva ta organizacija, sva ta efikasnost, ne mogu više to da podnesem. Molim vas, moje nesposobne asistentkinje, vratite se. Obećavate da se nećete praviti da nas volite? Ne bih mogla i da hoću. Dogovoreno! Chrissy, Casey! Vidi, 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 šta imamo ovde? Bože, ne znam. Možda odvratnog foliranta? Pretrapavog prevaranta. Da! Izgleda da si konačno dobila svoje. Prestanite da brbljate, lenštine. I opucite nešto pristojno. Moramo da otpustimo jednog zaposlenog. Super!
I kad povredim tvoje osjećanja, samo mi reci. Od ove zavisti i svađe, bole me leđa.